Kada smo tamo pre početka prvenstva radili priču za SOS kanal i tada smo razgovarali sa Denisom Ristom i to je bilo vreme radosti i euforije posle ulaska u prvu ligu. Ušli smo u prvu ligu i možda niko nije računao na nas da ćemo biti ovako prijatno iznenađenje. Šta ste vi nosili u sebi? Pa, lepo ste rekli, kad smo ušli iz Srpske u prvu ligu, bila je totalna euforija. Posle toliko godina vratili smo se tamo gde je mesto Radničkom. U prvenstvu, u početku, znate i sami, nismo baš najbolje krenuli. To je bilo zbog toga, zato što su jednostavno mladi igrači nisu imali dovoljno iskustva i nastupa u prvoj ligi. Ta adaptacija na prvu ligu nam je donela malo te loše rezultate u prvih 5-6 kola. Međutim, posle toga videli ste 9 utakmica, 7 pobjeda, 2 nerešene, bez primljenog gola. Šteta što nismo oborili na kraju taj rekord. Ivan Kostić, naš golman, mogao je da obori, međutim nismo, ali šta da se radi, na kraju treće mesto. Mnogi koji nisu verovali u nas, evo sada treće mesto, 3 boda u odnosu na Slobodu iz Užica manje. Šta je suštinska vrednost Radničkog? Bio sam u slačionici, recimo u Inđiji, video sam atmosferu, kontakt dobar sa navijačima po završetku utakmice, dobri odnosi među igračima, ja sam nabrajao. Šta je suštinski najvažnije? Marijan je napravio dobru igru, njegova filozofija igra je dobila 5 na diplomskom radu. Tako je, upravo tako. On je uneo mnoge novine kada je došao u klub. Igrali smo bukvalno svaku utakmicu za gol više, igrali smo istu igru, bilo da igramo u Pirotu ili na strani, igrali smo da pobedimo, to nam se isplatilo, evo do dana današnjeg, mnoge stvari je promenio na bolje, tako da atmosfera u slačionici fenomenalna, godinu i po dana od kako je on ovde, ja ne znam da li je bilo jedine stvari koja je mogla da nas poremeti, mislim da je to donelo rezultate i naravno rad na treningu. To sam pitao i Marka, to sam pitao i Marijana. U početku je bilo cilj, ajde da samo sačuvamo status. Završili smo jesenji deo prvenstva na 3. poziciji. Kako sad spojiti taj raskorak? Cilj je opstati u ligi, a sada su razmišljanja već, apetiti su porasli. Možemo li da ponesemo to na svojim plećima? Naravno da možemo. Što se tiče nas igrača, trenera, siguran sam da mi na terenu ćemo da izginemo za to da budemo što bolje plasirani, pa što da ne, i da jurimo tu Super ligu. E sad, ako se apetiti poklope sa svih strana, zašto da ne? Možemo da uđemo u Super ligu. Mnoge ekipe koje nemaju takav renome kakav ima Radnički iz Pirota igraju Super ligu, igrale su Super ligu, zašto ne bi jedan Radnički iz Pirota koji ima ime još tamo Jugoslavija kad je bilo i to, zašto ne bi Radnički iz Pirota ne igrao u Super ligi? Fudbalski deo Radničkog je podigao lestvicu i dao, ja bih rekao, veoma ozbiljan zadatak i rukovodstvu kluba, ali i gradu, da pokušaju da stvore uslove da vi nastavite ovako. A što se fudbala tiče, vi znate kako ćete. Tako, što se fudbala tiče, mi znamo šta ćemo, a rukovodstvo i oni koji su oko kluba, oni znaju svoj posao i oni će to da odrade na najbolji mogući način i ja se nadam da će od nove godine to biti još bolje i da ćemo naravno da nastavimo sa dobrim rezultatima i da jurimo Super ligu, pa na kraju kako ispadne. Denis, neka bude tako. Nadam se da će.